Dame i gospodo, vaše ekscelencije, gospodo ambasatori, draga gospodine Grosić, predstavnici instituta, moji prijatelji i pre svih gospodine Piše, Aleksandar Gatovac. Ja se veoma radujem da smo danas u prilici da otvorimo ovaj skup koji je posvećen dvojici tako velikih pisaca koji su obeležili književnost ne samo 20. veka, nego istoriju, kulturu i civilizaciju. Oni su od ogromnog značaja za sve nas. Ne samo zbog čitalačkog interesovanja, koja naravno izmenjava, zbog brojnih izdanja i obnovljenih izdanja ovih klasika svetske književnosti, što će svi koji verujemo u humanizam, nadamo se i uznamo, trajati do veka, nego su značajni zbog toga što u samoj osnovi njihovog dela postoji jedna misa o humanitetu, o spasu čoveka i čovečanstva i o pokušaju ili načinu da književnost unutar jednog širokog polja literature rehabilituje ljudsku prirodu i prikaže kao nešto što nije kompromitantno, što nije konstruktivno, na različit način i što je podleže svakoj promjeni koje društvo može stvoriti. Ja vam se radujem svima i ja najveće zahvaljujem velikoj podršci koju mi uživamo od značajnih velikih partnera, kultura, koji nam pomažu da se približimo Evropi i da konačno zaboravimo u tom približavanju. Ja se veoma radujem da naša biblioteka ima veoma dobru humanističku osnovu i zbirku, da ima jednu divnu Austrijanu, jednu biblioteku koju Ministarstvo spoljnih poslova i Ministarstvo kulture Austrije podržava, da ima izvanrednu saradnju sa Goethevim institutom, da smo nekoliko sjajnih izložbi, nekoliko sjajnih prezentacija organizovali zajedno i da imamo jedan ugovor o zajedničkoj saradnji na kome vam insistiramo, zbog čega zahvaljujem još jedan put gospodinu ambasadorima na njihovoj podršci i na vremenu koju su odvojili da posvete danas ovom našem sastavu. Mit Thomas Mann, der 1901 seinen ersten großen Roman in Buddenbrox veröffentlichte, 1929 den Literaturnobelpreis erhielt, gedenken wir einem der wichtigsten deutschen Schriftsteller des 20. Jahrhunderts. Seine Erzählungen und Romane, wie zum Beispiel Der Tod in Venedig und Der Zauberberg, machen ihn zu einem der bedeutendsten Erzähler seiner Zeit. Kada govorimo o Thomasu Mannu, koji je 1901. godine objavio svoj prvi veliki roman Buddenbrookovi, za koji je 1929. godine dobio Nobelovu nagradu za književnost, sećamo se jednog od najuglednijih njemačkih pisaca 20. veka. Njegove pripovetke i romani, kao što je Smrt u Veneciji i Čarobni breg, ga čini jednim od najznačajnijih pripovedača našeg vremena. Srećna sam što Goethe institut ima više decenijsku saradnju izvanrednu sa ovom bibliotekom, koja je od 2013. uzdignuta na najviši mogući nivo. I srećna sam što smo već do sada ostvarili veoma uspele izložbe koje su došle iz Nemačke ovde, a još više sam srećna kada se za velikane nemačke filozofije i književnosti, umetnosti i tako dalje prirede ovako lepe izložbe od strane naših kolegija. Dami i gospodo, mi je drago da mogu danas da učestvujemo otvaranje ove sjajne izložbe. Htio bih da se zahvalim organizatorima na pripremi. Radam se i posebno zato, kako je već bio rečeno, da imate mogućnost da vidite knjige iz fonda Austrijske biblioteke koja ima sjedište ovo u biblioteke Svetozara Marovića. Umjesto daljnog dogovora, mislio sam da vam ispričamo jedno pesme u ovoj sjajnoj jesene period Rilkea, Herbsta, jeseni dan. Herr, es ist Zeit. Der Sommer war sehr groß. Leg deine Schatten auf die Sonnenuhren und auf den Fluren lass die Winde los. Befiehl den letzten Früchten voll zu sein. Dränge sie hin zur Vollendung und jage die letzte Süße in den schweren Wein. Wer jetzt kein Haus hat, baut sich keines mehr. Wer jetzt allein ist, wird es lange bleiben, wird wachen, lesen, lange Briefe schreiben und in den Alleen wandern und unruhig hin und her, wie die Blätter treiben. Van der Bank.